ukoliko ste mladi, obrazovani, elokventni, znatiželjni i prijatnog izgleda. Pronađite svoje mesto na medijskom nebu Srbije. Pošaljite kratku biografiju sa fotografijom na naš mail. Postanite novo lice Happy Televizije. Dobro jutro Srbijo, dobro jutro poštovani gledalci. Evo 9 časova, čuli smo pregled najvažnijih vesti, a u narednom satu ugostili smo gospodina Nenada Čanka i sa njim i razgovaramo. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro, bolje vas našao. Evo, Nenad Čanak, nepriznati vođa srpske opozicije, možda jedini opozicionar u Srbiji, pravi, iskreni, zato ga i ne puštaju na ovim opozicionim stanicama, niti ga ovi lideri opozicije priznaju za svoga, oni misle da on ima glavni neprijatelj. Pa ja i nisam njihov. Dobro, ali vidim da nisi ta civilizacija, kultura. Ajde da vidimo budućeg predsjednika Srbije koji se kandiduje za predsjednika svoje stranke. Da vidimo kako izgleda. Ti ne možeš ni kulturom, ni znanjem, ni muzičkim talentima da ga nadmašiš. Evo, Miroslav Aleksić, budući važan čovjek u Srbiji. Da ga vidimo. Evo da. Problem što svira, dobro svira, ali i dobra je i lepa je pesma. Međutim, onaj njegov najbliži saradnik koji se pojavljuje sa čačkalicom u zubima, on najavljuje jednu novu elitu, novu modu. Srbin koji ne bude držao čačkalicu u zubima, on neće biti evropeni. I normalno da, evo, ovako treba da izgleda novi srpski Evropljan. Ti se u ovo ne uklapaš, Nenade. Zavud tvoja kultura, zavud vidici. Dobro, vidi. Prvo i pred svega, lep čovjek svira i nema tu razgovora. Drugo, Stani Ibar Vodo je jedna od mojih omiljenih pesama, zato što ima taj dert u sebi koji je baš onako šarmantan. A što se tiče čačkalice, znaš kako je nastala ta moda nošenja čačkalice u zubima? Ne. Zdravo, vi ste mlada osoba. Pa. Posle Drugog svjetskog rata ste imali u Beogradu tako nekoliko važnih mesta gde su se okupljala tadašnja elita, jeli ova komunistička, i u stvari partizanska, ajde, komunisti su bili samo 3% ovoga. Pa dobro, ti budžovani. Da, budžovani baš. Da, ovako. I onda je samo na jednom mestu, sad ne držite me za reč da je to bio dom armije ili tako nešto, ali samo u jednom restoranu su bile čačkalice. Nigde drugde nije bilo čačkalica u Beogradu. I onda, kada se izlazi odatle, onda nosiš čačkalicu u zubima. Da si bio deset gospodar na ovu. Tako je. Gde se drugovi, što bi rekli ovi kod nas, pronađu i onda kao govore. Šta misliš, da će prevladati ova moda ponovo čačkalice u zubima? A mislim, vidi. Je to neka nova kultura? Ti vidiš među ovom opozicijom jedan civilizacijski skok koji će preporoditi Srbiju? Mislim, znaš šta je, ovo je tako, tužno, ajde da tako kažem, neukusno. Ali je to što je to neukusno ništa prema onome što je izrekao Aleksandar Martinović u Skupštini bez čačkalice u zubima. Znaš, jer ovo je neukusno. A ovo što je Martinović uradio, prozivajući ljude koji nemaju decu kao manje vredne. Videli smo šta je on govorio
To je i za sramotno. Vučića, i za Tomunika, i za Šešelja. To je sramotno, tu nema razgovora. Čak se i vlast složila da se on isključi iz zasedanja parlamenta. Vidi, to što je on uradio je nedopustivo. Ja sam, pošto sam 6 mandata, ko što znaš, bio u Skupštini, Narodnoj Skupštini Republike Srbije, i bio sam tamo i polemisao sa njim puno puta. Kad je kao radikal? Da. Pa mislim, to je stvarno ispod svake kritike. To je pravo zlo, znaš. Ovo s Čačkalicom, to je tako. Tuga. Što bi rekao moj pokojni otac na tu temu. To je, kad ti viri Čačkalica iz usta, kad izađeš sa ručka, to je kao kad bi ti virio toalet papir iz ovoga gaća kada bi izašli iz klozeta. Samo što još to ne rade ovi iz parlamenta. Ne bi me iznenadao, treba da ih snimamo ispred toaleta. Možda će stvarno sa toaleta... Pa to je sve... Da i vi potpomožete, dajete im razne ideje. Ti si dao ideju. Evo, to će sutra u parlamentu biti najveća moda. Pa dobro, to možda i jeste sledeće. Ali ti si najavio novu modu. Ajde, neki slika ispred toaleta, svi će sutra... Ja samo kažem da je to... Dobro, ili će makar prazilog da... Dobro, to s prazilogom je poznata stvar. Da. U tom slučaju, to je tužno. Se tiče, ponovit ću, ovoga mladog čoveka i njegovog muziciranja, to je lepo čovjek svira. Meni je, inače, za te pesme, znaš, metara je, znaš, jer ova klavirska harmonika, to je... I ovako i onako i koncertni instrument i tako. Ali dugmetarom je uvek slađe, znaš, kad se to svira. Onda su i trileri slađi i to ovako. Evo, ti si u ovoj emisiji uvredio našeg novog svetitelja Nikolu Jokića. Rekao si da on nije Srbin, da je Vojvođanin. Nisam rekao da on nije Srbin. Ali došlo je do nekoliko nemilih scena i... Čak i mene si napao da sam ja učesnik toga, da si rekao da je Nikola Jokić Vojvođanin, zato ga svi vole, a da Novaka Đokovića ne vole jer je Srbin, morao da reaguje i Srđan Đoković, bilo je tu teških reči. Ali da vidimo, ne predaje se Nikola Jokić, on dokazuje da je Srbin svakim svojim potezom, daj da ga vidimo, onu našu pesmu. Čist Srbin. Ti njemu negiraš srstvo. Zanimljivo je kako si uspeo da zaključiš svojim nastranim umom da sam ja, zato što je rekao čovjek Vojvođa, negirao da je Srbin. Mislim, to stvarno ne razumem. Ali dobro, kako god bilo. Ovo je dobar primer da kad je neko nepretenciozan, onda nikome ne smeta i što bi mu smetalo u ostalom himna Srbije. U Majamiju to je bilo za vreme finalne. Ma naravno, šta je tu sporno? Mislim, uzgred budi rečeno, lično mislim da je Bože pravde jedna od muzički najlepših himni na svetu. Apsolutno. Bože pravde, Lepa naša domovina, to su dve od najlepših himni na svetu. S tim što je najsmešniji deo priče, što je Bože pravde komponovao Davorin Jenko, Slovenac. A komponovana je kao završni čin komada spevanjem Markova Sablja, koja je napisan u čast krunisanja Milana Obrenovića. Tako da je himna Srbije pisana od strane Slovenca za potrebe dinastije koju su Srbi zatukli da više niko ne ostane. Ali dobro, sad to je cinizam života. Da vidimo muzički razvoj Nikola Jokića. Idemo, pozdrav je, pozdrav je. Pozdrav je, pozdrav. Da se vratimo. I šta si mi sad teo da kažeš ovim? Odličan nastup. Super je, šta? Veseli se čovjek, treba se veseli, brate, najbolji na svetu i to je super. Meni je tužna sudbina Novaka Đokovića, koji je također najbolji na svetu i najbolji u istoriji po nekim svojim rezultatima, ali kako kaže stara dobra izreka, porodicu ne možeš da biraš, ali može da te sramoti. Mislim, to je... Dajmo Mileta Dodika da kosi,
Srđan Đoković da kosi Čanka. Ajmo, ajmo onom našu. Evo, ajde. Fali Novaku Đoković. Oni sve treba. I Mile Dodik da kosi, i Novak Đoković da kosi, i Srđan Đoković, i advokat Petronijević. Ti si protiv toga da Srbi odlučno krenu da kose. Da kose. Počinu... Sve neprijatelje, sve da naše. Pokose to. Pa sve to pokositi. Ovako, a i ako i tebe pokuse, izvini, sam si kriv. Bilo je slučaja da pokušaju. Ali u svom slučaju to je, kad se ljudi vesele, ništa to, stvarno nema smisla da to bilo kome smeta. Znaš, ja ne volim kada se to pretvara u nekakve provokacije, divljaštva. Ovo je baš simpatično. Ne, ovo je sve okej, ništa. I Dodik ovo što kosi. Ne sluša ga niko tamo. To Dodik što kosi. Ne, to se priprema za kosibu na Rajcu. Koliko se ja razumijem, on se priprema za kosibu u nekim drugim ustanovama, ali ne vjerujem da će mu dati tamo bilo šta oštro u ruke. Međutim, pošto ja, pa kosim i ja, samo što, pošto sam hrom, onda ne mogu da kosim kosom, nego to radim traktorom, ali šta ćeš kod nas u Vojvodini, to malo... Modernizacija, da. Pa, tako je, kako da... A si nikad, makar u mladosti, umeo da kosiš? Kako da ne, pa šta je tu sporno? Pa, mesi, moš misli. To je u stvari daleko, daleko važnije uhvatiti ritam i izdržati je. A kositi nije baš takva umetnost, ja? Kad ćete primiti... Veća je umetnost ispeći jagnje na ražu. Kad ćete primiti opoziciju? Evo, vidimo ko vodi opoziciju. Ti imaš ideje, ti si stvarno alternativa. Imaš različite ideje od onih koje su vladajuće, ne samo od vladajuće stranke, nego u javnom mjenju. Tvoje ideje su manjinske, a možda i po nečemu i pametnije i spasonosnije za srpski narod. Radi se o jednoj jednostavnoj stvari. Kompletna politička scena je, nažalost, u Srbiji svedena na Beograd. I tu se sve događa i to je otprilike to. E sada, svi oni rade jednu te istu stvar. A to je, naruče istraživanje javnog mnenja i vide koje su strahovi stanovništva, a koje su im nadanja. I onda sve te strahove, strah od nemogućnosti lečenja, strah od, ne znam, gubitka posla, strah od socijalne nesigurnosti i tako dalje, onda oni kažu mi ćemo se boriti protiv, pa nabroje strahove, a zalagat ćemo se za, pa nabroje ovo sve što tu piše. Ima tu nekoliko tema koje su izmišljene, kao recimo Kosovo, koje je po istraživanju... Sad ću ti reći. Srce Srbije. Ma da,
Ta tema se stalno vraća, medijski pumpa i tako dalje. Međutim, ona je, kada pogledate istraživanje javnog mnjenja, o tome koliko interesuje ljude na sedmom mjestu, pre toga je mnogo više ali stvari. Kad se rešava, je na prvom mjestu. Pa dobro, vidi, ja razumem tvoj pokušaj, ali ja sad pokušavam, znam da je uzaludno, da ti nešto ozbiljno kažem, mislim, kako god bilo. Znači, i pošto svi imaju ista istraživanja javnog mnjenja, ti kad pogledaš, otprilike to je isto. I na kraju se svodi ko je bio našprkan kokainom kad je lupio koga kolima i tu se otprilike, tu se vodi politika. Aha, oni su šmrkali, a ovi su pili, a ono... No dobro, i ti si optuživan i za kokain i za razne... I 500 evra od Abazovića. Jesam. Dobro, to malo džubrene. Dobro, ali ti si optuživan za kokain, za piće, za... Za kokain, što se toga tiče, pošto me u jednom trenutku Ilić magistar Velimir prozvao u Skupštini da sam došao, citirat ću ga, vidno našmrčen. To bi se dopao ta izrekao. Vidno našmrčen, našmrčen. Onda sam ja iz tih stopa otišao u ambulantu da mi uzmu krv i da se uradi test na narkotike, na opijate, alkohol i ove herbicide. Pošto može i od herbicida da siđeš suma. I onda sam doneo podatke da to su, sam naravno... Da si čist, prošao sam. Pa naravno sam čist kad ne koristim te stvari. I onda sam ono vređo velju, naravno, kako to je bio. Pošto je on nešto pričao, bio u tom trenutku o kvalitetu vode u Banatu, on se ja pitao otkud on zna kakav je kvalitet vode u Banatu, kad zadnjih 40 godina nije probao vodu. I tako da je. Ali sad dobro. I za kupanje. Ma kak je to babica posljednji put radila. Babica ga potrebao. Ko zna koliko godina. Nije to sad. On se kupa u znoju. Između ostalog. Lica i tela svoga. Verovatno je to taj tip higijene. Ali je u pitanju nešto drugo. Meni je strašno to što ti sada imaš to koje, ne znam, kojim preskupim kolima napravio kakav prekršaj, to su kao te stvari. Onda, ne znam, ova žena, policajac koja je u stvari dala podatke o tome, dopane ovoga zatvora, a umeđu vremenu ti koji su je iskoristili kao izvor... Ništa. Ništa, kao pa... Evo, mi ćemo se pobuniti. Marinika je poslanica, pa... Ma dobro, desi se svakom. Ali... Pa dobro, ali tvojom krivicom. Jeste mojom krivicom i snosim tu odgovornost. Ali sam hteo da kažem nešto drugo. Ali niko od tih o kojima govoriš nikako da primeti, recimo, situaciju da je, dok sad mi evo razgovaramo, Zaporoška nuklearna elektrana minirana. Da koliko sutra može da odleti u vazduh, da je digne ova... Ruska vojska da je digne u vazduh, šta? A to je 6 puta bi bila veća katastrofa od Černobila. Tako je, 6 puta veća katastrofa od Černobila, a druga stvar... Najveća nuklearka u Evropi. Tako je, a druga stvar, da su ovi Putinovi zločinci beskrupulozni potpuno. Najbolje govori priča o Kahovki i o hidrocentrali, gde kada su digli branu u vazduh, oni uopšte su... Ukrajinci, Zelenski, NATO... Kako je mogo NATO digne u vazduh nešto što je pod kontrolom Rusije? Što pričaš? Je tamo. Naravno da nije. Nego su sami digli u vazduh jer je nemoguće bilo srušiti. Kako da potope svoju vojsku? Vrlo jednostavno. Sruše branu i onda voda uđe u rovove i podavi im vojsku kao miševe. Oni su hteli da dave Ukrajinsku. Da su oni znali, da su oni hteli da spašavaju svoju vojsku, oni bi im rekli da se sklone. A da su znali da će to da urade, onda najbolje govori činjenica da je pre miniranja Kahovske hidroelektrane povučena kompletna oprema, znači tenkovi, transporteri, znači artiljerija i tako da, sve je povučeno van domašaja vode. A pešadija je u rovovima ostala i on su tamo podavili komiševi. Dakle, njih ljudi ne interesuju. Njihov rođeni narod ne interesuje. Zašto bismo onda mi ovde u Srbiji mislili da će njih interesovati kada odleti u vazduh Zaporožje? Šta će biti sa nama? Šta će biti uopšte sa kompletnom Ukrajinom? Da, ono se interesuje šta će biti sa Srbima. Otkriveni su sad novi
dokumenti. Posle 40 godina mi praktično u živom smo blatu, ne možemo da izađemo iz te crne legende, iz te nesreće koja zaudara još od 90. godina, od ratnih zločina. Zašto je procena Rusa da NATO sprema napad na Rusiju, na Sovjetski savez i da je jedino rešenje da se Sovjetski savez raspadne bez rata, da se taj rat izmesti negde dalje na teritoriju Jugoslavije i tu nek stradaju Srbi, Hrvati, Muslimani, Albanci. Bošnjaci. Bošnjaci. Ti veruješ u te priče? Ja nemam materijalne dokaze, ali ono što znam to je da sam i u Bosni na mnogo mesta slušao o dubokoj povezanosti ruskih službi KGB-a u to vreme sa svime što se događalo. I potpuno bi mi bilo blisko pameti tako nešto. Da su oni Srbe uvalili u nesreću, u rat. Znamo li, kao i toliko puta kroz istoriju. Ali zašto bi oni ako vodili računa... Ako ne vode računa o svom narodu, što bi o Srbi? Upravo to. Za mi njih uopšte ne interesuje. Mi smo njima zanimljivi, tek tako da kao žeton za potkusurivanje. Pa sutra da im ponudi neko. Evo, Ukrajina će prestati da se brani i oslobađa, a vi da Srbija uđe u NATO ujutru. Misliš da ne bi pristali? To što je Putin udio Kosovo za Krim. Naravno. I šta je tu sporno? Sporno je to što je njihova propaganda ovdje, umjesto da se ta kompletna ruska obaveštajno špijunska mreža ovdje razlupa i umjesto da se Srbija oslobodi dominacije ruskih službi, ti dolaziš u poziciju da smo stalno taoci tih kremaljskih budalaština, gde ako postoji nešto što je korumpirano na planeti Zemlji, ne znam da li to znaš, najkorumpiranija struktura koja postoji su ruske offshore kompanije. Znači, to je sinonim. Za njih je, Nigerija, apsolutno Švajcarska što se tiče uređenosti društva. Oni su pokrali kompletan fond, sve što je trebalo da ide u vojsku. Oni su pokrali i to je sve otišlo na ove super jahte od po 700, 800 miliona dolara, od milijardu dolara i tako dalje. A vojska ovoga trenutka, ruska, kada ide na front, onda im predlažu... Kad su kriminalci morali spašavati Rusiju, grupa Wagner, plaćenici. Nije samo što su kriminalci spašavali Rusiju, nego je stvar u tome da nemaju alate više. Nemaju ništa. Rusija nije država. Rusija je mafija sa teritorijom i zatečenim nuklearnim naoružanjem. Koja će se, zato što su počeli, ne znam li si to primetio, počeli su sada da prave unutar sebe posebne vojske, kao što je Wagner, tako sad svaka gubernija kreće da pravi svoju, svaki gubernator pravi svoju vojsku i tako dalje. A mogu će da se zaratiti na kraju? Pa naravno. Pa naravno će međusobno. On između sebe. Feudalne države. Pa feudalni rat će da bude. Samo je što je problem u tome što imaju to nasleđeno oružje nuklearno iz sovjetskog vremena. Koji će na kraju baciti na sebe? To je samo pitanje vremena. Samo pitanje vremena. Jer pazi, njih do te mere ne interesuje ništa. Zašto bi najvećoj zemlji na planeti po površini trebalo još ovoliko u odnosu na Rusiju i Ukrajine? Šta će im baš to toliko Ukrajine? Od onolike zemljuštine koje je toliko da oni ne mogu ni da kontrolišu granicu sa Kinom. Govori se da, recimo, Kinezi naseljavaju Sibir, prave gradove od 100-200 hiljada stanovnika, otvaraju rudnike za koje Putin nema pojma. Pa kako da ima pojma? I praktično, boreći se protiv NATO-a, padaju u čeljusti Kine. Ako im neko uzme Sibir, bit će Kina... Ma ne samo to. Oni su prekinuvši ekonomske odnose sa Zapadom, svoje proizvode, sirovine, energente, gde mogu da prodaju? Na istok. A kad mogu samo na istok da prodaju... To je trećina cene. Zar im ne... Tako je. I u deseti deo. Zar im neće reći ovi, vidi, pošto morate nama,
uzet ćemo po parama koliko je mi hoćemo da damo. A onda Kinezi preprodaju ruski gas i naftu Amerikancima. Prodaju to onda Evropi po 3 puta skuplju ceni. Bitno je to da je kompletna ova stvar sa Rusijom apsolutno zločin na prvom mestu prema ruskom narodu. Rusi kao narod, kao Rusija, kao što god ja mislio, a ne mislim dobro o ruskoj državi, ali Rusi kao narod će ono krvavo ovo da plati. Iseljavanjem, belom kugom. Njih već sada ima po lažiranim ovim podacima popisa oko 100 miliona. Trebalo bi da ih je 150. Njih je 100 miliona. A po lažiranim podacima, verovatno ih je još manje. Sad ja postavljam, posle ovih bežanja ispred mobilizacija i svega toga, što je posljedica rata, agresije na Ukrajinu, doćeš u poziciju da se Rusija isposti potpuno od vitalnog stanovništva i ostanu kao što su po Srbiji ostala, naročito u jugozapadnim delovima Srbije i jugoistočnim, staračka domaćinstva i to ti je to. Srbija se kompletno pretvorila... Pa evo, osim Moskve i Sankt Peterburga, koji su megapolisi, gdje se živi kao u Njujorku, u Londonu, Parizu, ostalo je vreme kao kolhozi u vreme Brežnjeva. Niti su pravljeni putevi, niti se šta radilo po Rusiji, nema nikakvih veza. Sve te pare su pokradene i iznete na zapad. Tako je. I kompletna zlatna omladina, znači deca od tih istih funkcionera koji... Žive na zapad. Žive svi na zapad. Navijaju za zapad protiv Rusije. Naravno. Nikom ne pada na pamet da ide... Ratuje naravno za Putin. I upravo je tu čitavo licemerje. Jer kako kaže stara cinična srpska izreka, kad zarati država daje topove, bogati volove, a siromašni sinove. I upravo je to isto, to je stvar sada u Rusiji, samo što tamo bogati ne daju ništa, država otprilike isto toliko doprinese, a sirotinju pokupe iz Sibira i sa Čukotke i pošalju ih da izginu. Svi srećni što mogu da opljačkaju klozetsku šolju da ponesu kući kad se budu vraćali ili frižider. Smo mi na ivici rata. Govori se da je situacija na Kosovu. Pa Srbija. S kim da zaratuju? Da oko Kosova, da... Će Srbije da brani srpski narod, da će... Prvo neće Srbije zarati ni sa kim, iz jednostavnog razloga što ovo zveckanje oružjem i sve to... Kako tebi to izgleda? Ma, to je sve priča za malo decu. To sam sad sa nekim prijateljima iz Bosne baš razgovarao. Kao, sad ovaj kosac, Mile Dodik, će kao, znaš, da na entitetsku liniju postavi kao, znaš, to pravi granicu od entitetske linije, pa onda... Sve nadajući se da su ovi tamo međunarodne snage dovoljno blesavi da sad stanu na liniju razdvajanja. Kako? Pa gledaš vesti N1 bosanske sarajevsku televiziju gde Helez, novi ministar, kaže da on ima vojsku koja će zauzeti Republiku Srpsku, koja će prvo osvojiti Brčko, podeliti Republiku Srpsku na 2 dela, onda to ne postoji, onda će se obračunati s jednim i drugim delom. On to govori otvoreno. Može on, mislim, vidi. Kad bi to tako bilo, onda bi tako svako. Mislim, znaš, nema toga ništa. Nema toga ništa. To je samo strašno to što ti po živim ranama od ratova iz 90-ih sada ono, džaraš i zlostavljaš ljude koji bi ako može nekako da se nastavi da pokušaju da naprave normalan život. Umesto toga, izvini samo, umesto toga ti im sada otvaraš žive rane trbunjajući o nekim, ne znam, kakvim projektima. Šta? Ko će da ratuje za Republiku Srpsku? Ko će da... Dodik, on je spreman da kosi, da ratuje, da se bori. On? Hajde da vidimo on snimak. Evo, ima ljudi koji su spremni da... Dodik? Ali neko sad ima i podršku. Hajde da vidimo. Hajde da vidimo podršku. Gde se obučavao Mile Dodik od zmaja, od šipova, koji je veliki kosac, veliki poljoprivrednik, velika reality zvezda, čovjek mislilac. Tvoje
To je cinično podsmevanje osobama sa... Naša glavna zvezda, ja ne moram to da poštuje. Manje socijalne sreće. Mi smo gazili Pink za doručak kad je Zmaj ovde držao sve konce ove televizije. A ne ja da vodim program, da ja pravim reality. No, to su pravi ljudi. Ti znaš moje mišljenje o tebi. I ti znaš da ja osjećam najdublji prezir prema tvojoj prodaji duše đavolu i to što si zatvaraš prostitutke i kriminalce ja otvaram ih, ne zatvaram, otvaraju dušu predamno. Dovodiš ovdje ratne zločince, sve ćeš da uradiš za ovoj, kako se zove, šta fali čovjek, ko si čovjek? Ko je izmislio trenutno najpopularniju voditeljku u Srbiji? Jedini moj uspeli projekat, ovo sve drugo, možda kruna bude urbana legenda, novo nešto. Jedan korak u razvoju Srbije. Ali i dalje to ne znam. Ali ona je osvojila sve. Ja ću reći samo jedno. Ti si, Milomire Mariću, sami Mefistofel. I tu nema uopšte razgovora. Ali, to oko podrške, nema tu ničeg. Šta, neko će odavde da ide da nešto kao se bori u Republiku Srpsku? Ako bude, stani pani Zmajetu. Zmajetu. Pa jedino ono da ode da im pokosi nešto ako treba, ono malo, oko kuće i tako. Alo bre, čovječe, nema od toga ništa. Ovi... Čekaj, Zmaj ima najbolje bikove na ovim koridama o kojima je pisao još Petar Kočić u Zmijanju. Zmaj je pobedio... U Jablanu. Da, on je pobedio i muslimanskog bika i hrvatskog bika. I on je osvojio poslednje pobede Srba u Bosni. Znaš ti kako smo mi dobili prvog... odbornika Liga socijaldemokrata Vojvodine. Prvo, u jednom mestu u Sremu su jednog našeg člana koji je tada imao 18 godina, 18. rođendan su ga kandidovali za odbornika. Taj je trebalo 10 potpisa da bi se kandidovao za odbornika. I sada oni su, on je bio poznat u selu po tome što je kad je nekog lika udario voz, on je pronašao nogu. I onda je doneo na biciklu nogu i onda su ga zvali, znali da je to onaj s nogom. I sad po tome su poznavali momka. I sad onaj s nogom, on se kandidovao bio protiv kandidata SPS-a koji je bio lokalni mesar, sticam okolnosti, Laslo se zvao čovjek Mađar, u to vreme još to bilo kao Bratstvo, Jedinstvo i tako. I pošto su znali ovoga, pošto kod njega kupuju kubasice, a i ovoga su znali zbog toga što je to onaj s nogom, su i dvojica ušli u drugi krug. Sad je bila drama kako da se pobedi, jer ipak Lacika ima sapnicu i iz kasapnice se svi snabdevaju i svi dolaze kod Lacike, a on je SPS-ovac i to nekako je. I tu mi primenimo jedan oblik specijalnog rata gde ne smeš da lažeš. Moraš reći istinu, ali istovremeno istina je u uhu posmatrača i slušalca, je li tako? I onda je osvanuo grafit na kasapnici dotičnog Lacike, Lacika kolje srpske svinje. I napisao. Ali naši aktivisti jesu. Dakle, Lacika kolje srpske svinje. Su ljudi vidjeli da Lacika kolje srpske svinje. To je nekako običaj, pošto je čovjek kasapin. To je do te mere izazvalo otpor javnosti da ovaj naš kandidat sa nogom pobedio sa, ne znam, ogromnim procentom glasova i to nam je bio prvi odbornik koga smo ikada imali. To je bilo... Tako je tekla tvoja politička karijera. Ja, to je bilo početkom 90. Sve pričam zbog sljedećeg. Dakle, Lacika kolje srpske svinje je ostalo kao sinonim za to kako će ljudi protumačiti nešto što je istina. Kako može bik da bude muslimanski ili hrvatski ili srpski? Bik je govedo. Govedo pa govedo. Razumeš?
To je isto kao što imaš goveda u Skupštini bez obzira iz koje su stranke. Čekaj. Mislim, to je jednostavno ispred da li su srpska goveda u Srpskoj Skupštini? Dobro. Mi smo vidjeli, dajte snimak juče, srpska goveda u Srpskoj Skupštini. Čujmo. Evo, mi smo ovdje tražili da se skloni nasilje sa ulica i da se koncentriše na Skupštinu. I da Skupština postane jedna vrsta kaveza gdje će oni međusobno da se grizu, tuku, ne znam šta rade. Tamo ima obezbeđenje, ko preživi u tim obračunima, on je na vlasti. A ne da se narod petlja u to. Sve to meni jasno. Evo, dajte ja pustimo se. Dajmo Palmu juče. Šta znači domaćin čovjek u Skupštini? Ovo sve golamferi u Skupštini. Oni ne znaju ponašanje. Evo kad je bilo stani pa... Ne, dajte Palmu. Palma kad nastupa. Molim vas. Evo. Jer ste tražili ove tačke dnevnog reda. Aleksiću. Borko. Aleksiću. Idi mi pozori ovog Aleksića. Budi ga. Aleksiću! I dolazi Miroslav Aleksić buduće nešto u Srbiji i poklanja se Palmi. On kaže, dovedite mi Srđana. Srđan Milivojević na poklonjenje. Evo, šta je čovjek domaćin u Skupštini? Prvo, to što sad pričaš nije u redu. Kako nije? Pa tako je bilo. Reći ću ti zbog čega. A bilo je, ja sam gledao s njim. Sedeo sam u toj skupštini, kažem, 6 mandata. I dobro poznajem Dragana Markovića i znam kako on funkcioniše. I čovek je od reči i od dogovora. Šta god, koliko god naše politike bila različna. O tome i govorim. Aleksić prilazi... Koliko god bile naše politike različite, on je čovjek častan i čovjek od reči. Tu nema razgovora. I upravo zbog toga ti kada sediš sa nekim u Skupštini, koliko god imao različite stavove, imaš ljude kao što je Martinović, koji je apsolutno sramota za ovu zemlju, tačka. Nemam šta dalje da pričam o tome. Ja se u to vaše odnose ne bi menšao. To su stari, to nije odnos naš. I Skupštine. To je odnos prema svim ljudima u ovoj zemlji koji ne mogu da imaju dece ili nemaju dece ili šta tako. To su stvari koje su toliko intimne. Uzeo budi rečeno. I znaš čiji je citat? Svaka žena ovoga trenutka se bori na svom frontu da li će naša nacija opstati ili neće. Znaš čiji je to citat? Hitlerov, naravno. Jer je obaveza žene da bude materica po šlemu. Ali niko nije podržao Martinovića. Pa nemoj da idem. Ko je podržao? Pa nekoga je morao podržati da bi postao ministar. Ali evo, ni Marijan Rističević ga nije podržao. Ovdje je bio... Čuješ što sam rekao? Neko je morao da ga podrži da bi postao ministar. Za ovo se leti odmah iz vlade, bre. Čemu mi pričam? Za sad je izleteo iz... Šta sednice? U svom slučaju, hteo sam kažem sljedeće. A ta priča, Palma je ovo htio da sredi situaciju. A ta priča da se u Skupštini to kao pravi taj cirkus, a da ne bi bio na ulicama. Ako treba da se skuplja, onda se skuplja u Skupštini. To ne treba mene uveravati. Jer kad je Bajatović pravio u svoje vreme demonstracije protiv mene u Novom Sadu, onda sam ja izašao pred demonstrante, pitao ko vam je vođa, Bajatović. Ja sam gospodin Bajatović, molim vas uđite. Sednica treba da počne. Imate... govornicu, imate direktan prenos, recite što imate, onda je on se zahvalio na tome što je dobio šansu da govori, iskoristio to da me napljuje na pasja kola da sam ovakav onakav, hvala lepo, doviđenja, završili smo priču. Tome Skupština služi, u mom nekom mišljenju. A to divljaštvo koje sam viđao u Skupštini Srbije, to je bezobrazluk i to me podsjeća na jedan citat također Hitlerov, iz Mein Kampfa, iz njegove knjige, gde on kaže da u Skupštini uglavnom su takozvane skupštinske gusenice, on je tako zvao poslanike, te gusenice koji samo parazitiraju, nešto se dogovaraju i to je sam go hošta preprevarant. U politiku ne bi smelo da se ulazi pre 30. godine, a kad se uđe, više nikad ne smeš da menjaš političko opredelenje. To je bilo Hitlerov stav.
I sad, zašto to spominjem? Zato što je taj tip odnosa prema parlamentu, gde su to sve paraziti, gde to otprilike treba gurnuti, nek se oni tuku tamo, pošto su i tako stoka, a ovde kao na ulicama su ljudi, jeli, žene u crnom, to je glavna greška. Skupština je najviši zakonodavni organ u ovoj zemlji. I ti ako nju srozaš na nivo tuče, svađe i ovakve besramnosti, kako izgovorio ovaj Martinović, drugo, ali protiv njega nisu bili, nisu. Ne, tu nema razgovora. Ali šta su govorili njemu pre nego što je on to rekao? Ej, vidi, znam čoveka dobro. Imaš neke traume s njim, ne znam. Nemam ja nikakve traume ni sa kim. Ja samo znam jedno, suviše sam star da bih trpeo koje štarije kakve se prave u ovoj zemlji od strane ljudi koji su bezvredni. Jer je to nedopustivo. Jel bi ti mogao da se snađeš u ovakvoj skupštini? Takvoj skupštini? Da. Naravno. Koji biste stav zauzeli? Biste krenuli u centar tamo gde se... Pošto sam imao čast da predsedavam Skupštinu Vojvodine 4 godine. Sam imao razne situacije. Od, kažem, demonstracija na polju do prijave o podmetnim bombama, pokušaja da budem smenjen, što je Zoran Đinđić tražio moju smenu i tako dalje. Meni je Čeda Jovanović ovde u emisiji rekao da ga je Zoran Đinđić poslao u Novi Sad da te spase, da te ne smene tvoj. To je izmislio na jedan. Ali dobro. U svom slučaju, one koji su tada bili tamo, pa ćete reći. Ali šta hoću ja kažem? Ovakve stvari se rešavaju vrlo jednostavno. Prva stvar koju morate znati, ne daje funkcija legitimitet čoveku, nego čovek daje legitimitet funkciji. Ako te ljudi slušaju, veruju da si ti ozbiljan čovek, bez obzira što si sa druge strane, recimo, Milutin Mrkonjić je bio potpredsednik Skupštine u jednom mandatu kada sam bio, i u jednom trenutku on uzme da predsedava iz nekog razloga. On je držao red bez ikakvog problema, bez ikakve vike, bez ničega, jer su ga ljudi lično poštovali, bez obzira što smo bili sa različitih strana. Mrka je bio lik koga su ljudi poštovali. Kraj. Isto važi za bilo koga. Da, zato danas pozivamo sve koji imaju isto mišljenje da dođu i da u 18 časova prisustvuju svečanom otvaranju humanitarnog turnira u čast Milutina Mrkonjića. Pa, hoću da kažem, i to je to, i tu nema šta. Kada ti poštuješ protivnika i on tebe, vi stvarate takvo okruženje u kome onda stvari mogu da funkcionišu u demokratskom duhu. Za ovakve slučajeve, ja ću vam odmah reći šta se radi. Onog trenutka kada poslanici ustanu iz klupa, oni po poslovniku moraju sede u klupama. Mogu samo da ustanu, da izađu, uđu i tako da. Nemaju šta da rade ispred. Sekunda kada izađu, pozoveš na red jednom, drugi put prekidaš sednicu i zoveš na konsultacije šefove poslaničkih klubova. To je ono kako se to radi u trenutku. Znači, tu se ne ide ni za kakvim, šta ja znam, pričama velike. Druga stvar, kad se vodi debata, predsednik Skupštine je morao da opomene ovoga ministra i da prekine sednicu. To ne može. To ne može. Ne može ministar, ne može predsednik vlade, ne može niko se tako ponaša. Jer Skupština je mesto koje predstavlja državu. U Skupštini sede izabrani ljudi. Ministri su imenovani ljudi. Da bude imenovan, može vaš laptop da bude imenovan. Može da bude, kao što je Kaligula imenovao svog konja za senatora. Sve to može kad se imenuje. Kad se bira, svi ti ljudi tamo nekog predstavljaju. I ti ljudi, pošto nekog predstavljaju, odnos prema tim ljudima je odnos prema građanima ove zemlje. Uređenje Skupštine i kako Skupština izgleda je ogledalo ove zemlje. I tu šale nema. Ja sam 100 puta govorio, ako hoćete da Skupština funkcioniše kako treba, onda predsednik Skupštine mora da bude ne spiker, mora da bude čovek od integriteta. Međutim, pošto u Skupštini nema para,
Skupština je, kako kažem, izdržavano lice u ovoj zemlji. Ja sam stalno insistirao, Skupština ima svoj budžet da bi mogla funkcioniše kako treba. Međutim, ne, kaže, to će vlada, držne da je, postane taoc izvršne vlasti, a onda telefonom se rešava sa predsjednikom Skupštine šta ide na dnevni red, šta ne ide. Jel se zakazuje sednica, ne zakazuje i tako dalje. Ne, tako da je, Srbija je mila majka, šta se dešava u Francuskoj, Pariz, gori, demonstracije smenju jedin. Srbija jeste mila majka u odnosu na Francusku u ovom trenutku. Ali uključujemo Francusku. Ima naša, mi smo ko CNN. Čas Francuska, Rim, da, iskaču, Atina. Iskaču naši reporteri evo, svuda. Kruna sa Erdoganom. Čak je dao nešto para. Znam da li si video. Meni. Erdogan dao. Ali evo sad imamo našeg kolegu Ognjena Medića. Evo možemo zajedno i da poslušamo izveštaj sa ulica Pariza. On se nalazi ispred Kulturnog centra Republike Srbije u Parizu. A Ognjene, evo dobro jutro da čujemo i s kojim informacijama se javljaš.